dobro je kada se vlast počela da interesuje za kubikaže do 1100 i od 2000 kubika, znači da ulazi malo ozbiljnije u problematiku, nije to onako paušalno kao što je bilo do sada, čini mi se. Međutim, demagogija nije kada iznesete činjenice. A činjenice jesu da je bilo raznih povećanja. Mislim da je na prošloj ili pretprošloj sednici Skupštine uvećana ona cena ili dažbina koja je vezana za odnošenje smeća. To je činjenica. Da li je došlo do povećanja firmarina? Činjenica. Da li Narodna kuhinja ne radi od oktobra meseca? Činjenica. I počet će da radi verovatno od marta meseca. To su činjenice. To nije demagogija. Mi sad iznosimo činjenice. 1100 ili 2000 kubika, mislim, ajde, sad ćemo da ulazimo u to, ili evo, čuli smo i za motorcikle do 250 kubika, mislim, možemo i tako da razlažemo. Ali nemojte sada da vi okrećete priču da kada se god iznese neka činjenica, onda je to demagogija. Činjenica jeste da ima poskupljenja i da su ta poskupljenja, da se direktno odražavaju na budžet građana Niša i ništa više od toga. A vi ste, naravno, kao vlast, da snosite odgovornost ili pohvale ukoliko građani to procene kako valja.